Znači u županiju policiji, zato ti želiš. Ima li neko da je na prvom spoju? Da je odlučio odvesti curu na ovo? Ima li iko? Nema, znači vi se već duže vremena jebete, okej. Cura odvela me. Cura odvela tebe. Stvarno, koliko ste u vezi vas dvoje? U isto vrijeme odgovaraju godinu i onda on je sjebao, ne zna koliko, čekaj ljudi. Godinu i... Kako ste se upoznali vas dvoje? Di? Na faksu, šta ti je predalo? Na kojem faksu? Pravnome. Wow, to je toliko zanimljivo da kao, hoćemo se jebat, ajde. Sad ćemo, drugo imamo rimsko pravo, pusti to. Da ti ja pogledam svog Cezara. Ave, Cezare! Gdje si ti? Samo tebe gledam, da. Iz Niša? Iz Srbije? Neko naš da je napokon došao. Hvala Bogu! Nisi ti iz Niša, ti si iz Niš. Da. Znači, došli iz Srbije. Ne jebe vas korona, a? Dobro, super, baš lijepo. Odmah se prebacih na Starohrvatski. Baš smo bili u Zapozorju. Ko je sve iz Zagreba? Ima li vas Zagrebčani? Burgeri, tetivi, bravo. Ti si iz Zagreba, jesi? Iz kojeg si kvarta? Iz Dubrave, znači nisi iz Zagreba. Ja sam pitao ko je iz Zagreba. Dubrava bliža Vinkovcima nego Zagrebu. Brže se dođe. Žena iz Slavonije u stvari. Iz Zagreba. Jeste vi svi iz Dubrave? Nismo. Pa si kao, ne. Volite se vas dvoje. Si joj rekao da je voliš? Jednom. Jednom? Da mi je znak u volim. Jer bilo u trezvenom situaciji je bilo kao, volim te. Ne znam u kojoj situaciji je bilo. Jesi ti njemu rekla? Da. Koliko si ti njemu puta rekla? Vodi, šibate 2-1, ne. Kako ste slatki. Niste vjenčani, niste? Ej, jebi ga, kad se vjenčate, onda će vas zvati na swingerske partije. Recimo tebe, kako se zoveš, prosti? Petra. Kako Petra? Ha, bez veze ime, više sam neka Melita ili Karafil. Petra znači stamena, ono. Znaš šta to? Stijena. Kao stijena, stamena, jaka. Tako je. Ono, kad Kenja to puca sve. Nije ono, znaš, kako ti zoveš? Ana. I onako vidiš zrnce, znaš. Petra kad stane, znaš. Dole se čuje, pa sam ti da hodaš nikada! Kako se ti zoveš? Kako se zove? Patricija, ti ni ne kenjaš. Patricija, ona lepi. Patricija samo prduce, ne? Bez brige. Vi se tu... Kome su oni telefon zvonili ti da Bog da? Ajde, javi se. A ti si? Nije moj. Nije moj. Ko, čiji? Daj mi telefon. Daj mi da se javim. Daj mi telefon. Daj da se javim. Alo, vid. Čuješ li me? Čekaj samo da na speaker stavim. Kako si, vid? Super. Vid, sad mi odgovori šta nosiš na sebi. Maramu? Da li moraš? Ne moraš ništa. Vid, reci što zoveš, a koga zove? Kako se zove osoba koja? A mamu zove. Samo da znaš da ti je mama zgodna.
vid, evo, ja ću sad prekinuti s tobom, a ti onda poslije zovi majku i pozdrav kod kuće. Aj, čao. Aplauz za Vida, molim vas. Kako se rekao se zoveš za bar? Mateo. Baš ima bez veze. Kako se zoveš? Kako? Noa. Sorry, Mateo, dobro ti ide. Noa. Jel gradiš arku u pičku, Mateo? Jel gledaš životinje kao kad je jedan, nisu mi u paru, ovo neštima. I ovo inače to ne smiješ, ali to je menstruating. Jer ti si sad svoja jaja pucaš na gospodina. Vidi, a tvoj radi u Irskoj, radi. Gdje radi? U Virovitici. Šta radi? Policija i županija. Policija i... Laku noć, ja se izražam. Znači u županiju policiju, zato ti želiš. Malo da li ime do, zato što je Bogom dan.